I zdravo ljudi, opet evo snimam na serveru, na Vanilla serveru, ne znam kada je mogu da zapamtim. Inače, današnji plan je da počnemo zvanično neke normalnije epizode, pošto do sad sve bilo nekakve neprecizno. Samo da vidim šta smo već imali. Današnja cilj je da dospijemo na što bolji položaj, znači da budemo što bolji, da skupljamo experience i iteme. Može manje da mi se posreći. Samostrel više nije neophodan. Iskreno više mi se sviđaju strele obične nego samostrel. Da, dobijem 9 experience. Inače, koliko ja znam, tako da dobiju toliko experience koliko ja sad dole. Šta imam dole? Nisam ugasio skin. Samo da vidim sad koji je veći. Kažemo da on je veći, ali nema nikakve trenutne razlike. Da kažemo da nije početni onaj skin. Pošto nadam se da ste pratili upoznavanje s Ognjenom 1 i 2, pošto kad sam gledao u vidima ima više prikaza na upoznavanje s Ognjenom nego 2, nego Kids, pa sam se začudio malo. Pa vam zato sad napominjem, vidi još uvijek ne znam zašto ne izađe sa strane u leslici tamo. Mislim da to vidite, moji videi od mene i Nemanje ne izlaze tu, nego izlaze vaše normalne aktivnosti. Pa što još mogu da kažem, da se bacim na gameplay, da osmislim nešto, ne znam. Inače, napišite mi u komentare ako imate neki srpski server da zajedno igramo. Znači, to bi baš voleo, pošto nema nikakav server srpski koji baš onako mogu da nađem, niti mogu da nađem servere koji youtuberi drugih srpskih govore da su dobri, jer nije mi precizan IP ko moj što sam stavljao u valjda jednu epizodu ili dve. Pošto stvarno je napet posao da se stalno piše taj isti IP, ali ipak trudim se. Jer moram stalno da gledam, znam da mogu da prepišem, ali nije tako lako. Ok, da vidimo što se možemo u craftingu, ovo nadam se da ste znali, možete da pojedete berijsku i tako preradite i onda vam neće ići u negativu nego pozitivu. S toga možete da jedete bilo koji berijs koji postoji. A sad, tačno sam znala špijula. Inače, ako malo šuštim i žviždućem, to je zbog mojih zuba imaju razmak ko Serbijan. Iako me to nije drago jer je Serbijan noob i da dobijem dislike baš me boli briga, iako ne želim dislike, volao bi da ga ne dobijem, ali Serbijan je noob. Svaku igricu koju igra netemeljno, nedobro, neprofesionalno. Baš kako ja ne igram u trend. Dobro. Kao što sam rekao, sa pravim razlokom smo se nazvali. Neko ovdje ima generator, ili ga makar iskoristio da podigne ovo. I što je zanimljivo? Generatora nije. Vidim da ti se sviđa ograda. Pa i mene se sviđa. Crafting, odjeća i ovo, pošto ovo je jedno od većih. I da vidim da li su veći pantalone. Nego šta da je, ili jesu.
Aj, ćao. Inače ne mogu da ih ubijem iz jednog kila jer im nisam s leđa i imaju kacigu. Inače, ako znači, sad sam govorim inače, ali to govorim zbog toga što me zanimaju neke stvari, a i zbunjac. Jednostavno blebetam ko Maksim po diviziji. To možete da primetite po mom glasu, nije video ubrzan, nije ništa ubrzano, tako jednostavno brzo pričam. Shvatate me? Da, pokažite mi ako imate neki program za snimanje koji snima duže od 10 minuta. To govorim zato što ja snimam preko Bandicama koji ima problema, a to je da ako ga ne kupite, onda ne možete da snimate duže od 10 minuta, ali ipak to je bolje nego ništa. Dobre. Pa sam zbog tog razloga i uzeo Bandicam. A i bilo je hitno, počeo letnji raspust, pa moram da počnem da snimam što pre, da uhvatim vreme i onda nek samo ide. Inače, stvar koja mi još fali je prigušivač. Kad bi njega našao, ja bi bio jako srećan. Vidim što imam. Imam dobre stvari. Sad, ste vidjeli kako one obične civile da svim klikom ovdje ubijem. What the fuck? Ne volim da psujem, ali ovo je bilo jačno. Dinamit! Da. Subujte kanal ako želite da vidite za 10, kad budemo imali oko 15 ili 10 subscribera, onda ću ja da napravit ću jedan kao specijal u kome ću da ispravam sve bombe u internetu. Tako da nadam se da ćete zbog toga, makar ako zbog ničega da subujete, jako bi mi značilo. Trudim se, uskoro ću krenuti da pravim one slike, pa ću zameniti ovim noobskim slikama, eto, za ove što sada gledaju u bliže vreme. Ako nešto čujete, to je opet moja sestra, u svakom videu je jer živimo u istoj kući, tako da ima puno problema, a ne mogu da je isteram iz kreveta. Iz sobe, a upravo skače po krevetu. Pa dobro, to će biti to od videa, ja ću sad da nastavim da igram, pričat ću nešto nevezano za ikakvu temu, zbog toga što će uskoro proći 10 minuta, pa ću morati da prekine se automatski. Ako se prekine sad, znate da vas pozdravljam i krećemo u gameplay normalno. Dobro. Krećemo sad ka Comal Island, ako sam dobro pročitao. U sljedećoj epizodi ću tamo verovatno, kažem opet verovatno, pošto nešto se desilo s namenom i nema ga već duže vreme na Skype. Iako je zeleno, on se ne javlja. Niti snimio samo jedan video. Slobodno, koliko ima internet i ako želi da izvinjam se samo zbog Izvinjam se samo zbog sestra koja je preglasna. Da, ako bilo ko želi da dođe, da bude u snimku, bilo šta, znam da nije ništa posebno, čak bi mi trebale reklame na nekim kanalima, neka me zove na Skype pa da igramo zajedno na serveru, daći dole u opisu moj Skype i kanal. Vidjet ću s namenom, pa možda stavim i njegov, nisam siguran pošto ne znam da li on dopušta to. I teme sve koje sam rekao, i to sve teme. Tako da bi ja ovdje već završio part 1, da se ne bi naglo završio. I to je to onda za part 1, a u part 2 ću krenuti s drugom temom i
nastavljamo naš put ka katakombama. Zdravo!